Hello, my friends! Dobrodošli u novu epizodu Vitiša. Danas ću vam pokazati full day eating, odnosno danas ću vam pokazati šta jedem u toku dana. Sve će biti vrlo jednostavno, nećete trebati da imate veveriću trepavicu da biste napravili obrok. Znači, verujte mi, je jednostavno, što je najbitnije. Uživajte, počinjemo sa doručkom. Dodat ćemo par kapi ulja. Meni je to cool zato što sam probušila viljuškom tu unutra i onda uopšte ne ispada puno ulja. Ovo je super stvar, tako lepo i ravnomerno rasporedi ulje. Sipat ćemo 3 razmućena jaja, umućena, kako se kaže. I to ćemo napraviti bukvalno kao palačinku, tako ćemo ispeći. Sljedeće ćemo dodati sremski sir. Ovo je sir iz Maxija. Odličan je i što se tiče kalorija, makronutrijenata i što se tiče ukusa. Meni se stvarno sviđa, nemojte sve da mi pokupujete, molim vas. I šampinjoni su nezaobilazan deo kod pice. I naravno ozloglašeni kečap i oregano i malo ovog dodatog sira, zašto je mnogo cool. I dodat ćemo još kečapa, zamislite. Ako pravite kalorije, značite da je sasvim u redu i da zapravo nije toliki problem ako se umereno koristi. I voila! Ovo je moj omiljeni doručak inače. Prijetno! Evo već par sati se trudim, pokušavam da nagovorim sebe da krenem na trening. Toliko mi se ne ide. I nemam neki legit izgovor, znači nemam izgovor da sam umorna ili da koji god je mogući izgovor, znači jednostavno samo mi se ne ide, jako mi se ne ide i ja sad sam uzela da snimam, samo da ne bi išla, ali mislim, ja znam da koliko god odlažem, znam da ću otići i odraditi to. Dođi tako neki dan i jednostavno, krenite i vi ako vam je takav dan. Znate šta je fora? Fora je da i kad nam se ne ide, odemo i radimo šta treba, jer bukvalno to nam odlučuje da li ćemo da uspemo u nečemu ili ne. Zamislite šta bismo radili kad ne bismo išli na posao svaki dan, kad nam se ne ide. Ne bismo išli nikad na posao, nikad ne bismo zaradili nešto i onda mućak. Ajmo da radimo. Tell them I need my money right now. Brought me the juice, they stole out my crown. Yeah. Sorry to tell you, I know my value. I'm gonna recoup, yeah. But don't waste my energy, my energy. I don't got much, don't be wasting all my energy. I keep it tight, don't let nobody get close to me. My heart is right, don't question my integrity. No, I thought we would be just fine. Stigao sa treninga, inače trening je bio odličan. Ja ne znam što se desilo, ali čak sam povećala kilaže sa kojima radim i to onako ni otkuda. Ne znam kako šta, ali pokidala sam trening i to bude nekad bude takav trening kao strava, pokidaš, bude baš mi je drago što sam došla, nekad bude koji sam đavo krenuo u teretanu kad su svi znaci govorili da ostanem kući. Elem, drago mi je što je ovo ispalo kako je ispalo, bukvalno sam oduševljena, ne znam šta se desilo, ne znam. Kad odeš u teretanu nekako je sve drugačije, odmah kreneš, tok misli ti je skoro drugačiji, nemam pojma. Anyway, pravimo da jedemo i mali disclaimer opet, ljudi, ja sam vrlo jednostavna devojka. Pravim za sebe hranu i obično budem jako gladna, tako da pravim vrlo jednostavne obroke. Nadam se da ćete imati nešto da pokupite od mene, ali to je to. Pravimo vrlo jednostavnu hranu i vrlo ukusno, to mi je bitno. Tako da, uživajte. Ovdje nema puno muke, stavite pirinač da se kuva, kada se onako na pola skuvao dodate kuvani paradajz ili sos od paradajza i to se tako skuva zajedno i to je to, vrlo jednostavno. Meso imam od juče već spremno, tako da je to. Vrlo jednostavno, vrlo ukusno i na ovome bih mogla bukvalno da živim.
Znači za večeru pravimo proteinske palačinke, stavit ćemo 2 jajeta i 100 ml jogurta prvo. Zatim merica proteina. Prašak za pecivo. I 30 grama brašna, ne morate da koristite brašno ili možete neko drugo, ja koristim obično, zaista se ne zamaram previše, ovako ne koristim puno brašna, niti često. E sad da vam pokažem kako sam ja domaćica, priče kruže da sam loša, ali pogledajte, nisu zagorele. Mislim, ako se dobro zagledate, nisu skroz zagorele, ali to je u redu, to je skroz u redu, jestivo je, zar ne? Imamo 200 grama višanja ovdje. I dodala sam malo gustina da se to sve zgusne i napravi kao dobar onako malo čvršći sos. I sad ređemo sos od višanja i dodat ćemo puding zbregov od čokolade. Iskreno lepše je sa crnom čokoladom, ali ovo sam dodala zbog proteina koji su mi falili. Ovo dobro izgleda, zar ne? Ovo su nove mere. Znači ako uporedimo sa pre mjesec dana vidjet ćemo da sam imala 73 u stomaku, u struku sada imam 71, znači minus 2 cm i 81,77 minus 4 cm u stomaku. Kao što vidite, vrlo se fino hranim, čokoladu crnu jedem svakog dana inače. Ja sad znam da će vama biti vrlo zanimljivo to što jedem čokoladu svakog dana. Naprimjer, ja nemam potrebu za onim, ja to zovem šećerne čokolade, gdje osjetim bukvalno šećer i margarin, nekako baš to osjetim. Imam potrebu za crnom čokoladom gdje je baš onako jak ukus čokolade. Ja volim čokoladu, čokolada, tu mi je ono I bukvalno eto, svaki dan kockica, 2, zavisi kako kad. Tako da ishrana ne treba da bude muka, ne treba da bude nešto strašno, treba da bude nešto što se nešto normalno. Mislim, moramo svi da jedemo, a hajde da napravimo da to što konzumiramo služi našem telu, isto vreme da mi uživamo, a ne da se plašimo toga i da bežimo od, zdrave ishrane. Videli ste da jedem čoko biskvit i da centimetri i dalje padaju, što je vrlo dobar znak, znači da sve uklepam kako treba, da uživam, da jedem ono što mi treba, ali da nekad jedem i ono što treba mojoj duši, mom telu, mom srcu, mojoj ljubavi, čoko biskvit. Ok. Neću vas više daviti. Ako vam bude trebala pomoć, možete slobodno da se javite za planove ishrane i treninga možete se javiti na mom Instagramu i imam link dole u opisu kanala moj e-mail, možete mi tamo pisati, tako da možemo da se družimo i da se međusobno podržavamo i da budemo mačke. Ok, vidimo se ljudi u sljedećem videu, nadam se da ste uživali i to je to, vidimo se, ok, poz!